Evo, pozdrav do site ribari. Reka Treska, jedna ubavinata što stvarno treba da je čuvam. Izvaredna reka. A evo samo kaj je blizu. Znači, blizu od Skopje. To je blago što treba stvarno da čuvamo i pastrmka i sve. Ovo je produži život. Ubava šuma, ptici pevat. Što sakaš bolje? E, sega, ubavu je fati pušti, kako ja preska. Pozdrav do moj drugar Belvičar, do Lepenački ribarski moabit i moja najmilena grupa, Aki Ribar. Eve, da mu slikam i na moj prijatelj Nikola Kormoran Polizovski. Evo Nikola, specijalno samo za tebe ovo. Ovde Blažo Grom faća ribi na reka Treska. Pozdrav do site, lepota, ćao.